проповедам. Ово е време кога се можеме окренути едни другима, кога можеме да боравиме на све сваѓе кои од последните деценија разадају. Можеме бити уединени у борби за Косово, јер борба за Косово е борба за слободу. И на крају, једино што имам да кажем и поручим од стране студената Београдског универзитета нашој квази власти, ми не пристајемо на независност Косова, ми не пристајемо на окупацију и ми ћемо се борити до слободе. Живела Србија! Српски народ који живи на Косову и Метохији је јединствен и представља једну душу која жели да живи у Србији. На овом великом народном скупу обратит ће вам се Звонко Михајловић, председник Општине Штрпце. Dame i gospodo, braćo Srbi i sestre Srpkinje, pomaže Bog. Ovo je treći put u poslednjih desetak dana da dolazim u Beograd. Prethodna dva puta dolazio sam sa svojom braćom iz Gračanice, Obilića, Kosova polja, Vučitrna, Raniluga. Dolazili smo kako bismo Aleksandru Vučiću i Ivici Dačiću rekli... koji oni nazivaju Briselski sporazum, a koji srpski narod prepoznaje kao briselsku kapitulaciju. Želeo sam da onima koji danas vode Srbiju kažem kako je 14 godina živeti u najjužnijoj srpskoj enklavi Štrpcu, u potpunom šiptarskom okruženju. Kako je živeti bez slobode kretanja, kako je živeti u konstantnom strahu za bezbednost svoje dece, kako je strepeti svaki put kada krenu u školu ili da se igraju sa svojim drugovima i drugaricama. Kako je buditi se svako jutro sa pitanjem da li je danas novi 17. mart. Mnogo toga želeli smo da pitamo Vučića i Dačića. Ali bivši i ovaj danas promovisani najevropljanin ostavili su nas da na ulici ispred zgrade vlade satima čekamo prijem koji nismo dočekali. Zato je, draga braćo i sestre, za nas Srbe sa Kosova i Metohije posebno važno što ste nas u Beogradu ovolikom broju dočekali vi. Hvala vam što nam svojim dolaskom pokazujete da ako su nas zaboravili i precrtali Vučić, Dačić i Tomislav Nikolić, da nas nije zaboravio srpski narod. Tokom prethodnih 14 godina mi Srbi koji danas živimo na Kosovu i Metohiji svašta smo preživjeli i preturili preko glave. Nisu nas oterale ni NATO bombe 1999. godine, ni martovski pogrom 2004. brojna nerazjašnjena ubistva, kidnapovanja, nasilno vađenje organa, otimanje imovine. Bez obzira na sve muke, nismo prodali svoje kuće, oranice, livade, šume, reke, već želimo da ih ostavimo svoji deci kao što su ih i nama ostavili naši očevi i majke. Ostali smo da živimo uz naše crkve i manastire, uz svete arhangele, uz Pećku patrijaršiju, Gračanicu, Bogorodicu Ljevišku. Ostali smo uz grobove svojih predaka i tako će biti za ove. Bez obzira na sve muke, bez obzira na to što poput Jevreja u nacističkoj Nemačkoj živimo u getu,
nismo se predali i nikada nismo izgubili nadu da ćemo opet normalno živeti. Mi ne tražimo duple plate i bilo kakve privilegije. Jedino što tražimo je da živimo normalno, poput ljudi u Kraljevu, Vranju, Novom Sadu, Nišu, Beogradu. Vučić i Dačić žele da ugase... Šiptarski teror nije ugasio. Traže od nas da prihvatimo Tačija za premijera, Bajrama Recepija za ministra policije, nadležnost Vrhovnog suda Kosova, mirno integrisanje u njihov prosvetni i zdravstveni sistem. Ako Dačić i Vučić veruju u garancije NATO pakta i Hašima Tačija, neka nam to dokažu tako što će svoju decu upisati u škole sa našom decom. Neka nam dokažu tako što će svoje majke i očeve lečiti kod onih koji su nam dojuče čupali srce iz nedara i prodavali srpske organe po Evropi u kojoj oni toliko žure. Srpski narod na Kosovu i Metohiji uvek je u manjoj ili većoj meri imao podršku vlade Republike Srbije. Potpisivanjem Briselskog sporazuma po prvi put se vlada Republike Srbije i srpski narod nalaze, nažalost, na suprotnim stranama. Potpisivanje Briselskog sporazuma pozdravili su svi neprijatelji srpskog naroda. Na istu stranu stale su Sjedinjene Američke Države, Evropska unija, Petri Nestor, Kasim Tači, Ramuš Haradinaj, ali nažalost rame uz rame sa njima stali su i domaći izdajnici Vučić, Dačić, Nikolić, Dinkić i Čedomir Jovanović. Srpska radikalna stranka upozoravala kakve će biti posljedice Vučićeve i Nikolićeve izdaje. Mnogi nisu verovali kada je iz Haškog tribunala srpski junak Vojislav Šešelj upozoravao da je Potkovica gori od Turčina i da će Vučić i Nikolić po nalogu zapada predati Kosovo i Metohiju, što čak ni Boris Tadić nije smeo. Sada je poslednji trenutak da se srpski narod probudi, opameti i ujedini u borbi protiv onih koji izdaju Kosovo i Metohiju. Vreme je da se odvoji žito od kukolja. Vreme je da se svaka politička stranka otvoreno izjasni da li u Vučiću i Dačiću vidi najveće neprijatelje srpskog naroda ili potencijalne koalicione partnere. Oni koji danas izdaju Kosovo i Metohiju, sutra će izdati Rašku, a preko sutra Vojvodinu. Sa izdajnicima ne sme biti saradnje i koalicije ni na jednom nivou, već se protiv njih moramo boriti na svakom koraku do konačne pobede. Srbija je večna, dok su i deca verna. Živela Srbija! Polje preplavio sa ikone mučenički krst Lazara Sveto, što veruju u vreme neverno i krvare, ali se ne suše. Pesma koja izvire iz duše srpskog naroda je pesma Kosovski Božur. Pozdravimo srčanim toplim aplauzom Marčelu Francesco iz Beograda. Pa se zove milom dragom u naručju
prijatelja, velikog borca za srpsko Kosovo i očuvanje naše pokrajine u sastavu Srbije. Iskreno mi je zadovoljstvo i čast da pozdravim, najavim Boru Čorbu! Mangupi nagovorili. Plaćenici, truli, strani, to su pravi huligani. Možeš da se kurčiš tači, s tuđom vojskom jesi jači, ali jebi ga moj Hašime, okupator ne plaši me. Strane traže mu sveže srpske organe, lično pod kontrolom strogom tači posluje sa drogom. I dok granice još uvek gore, dve strane vode pregovore, u vezi famozne kuće žute pregovarači uporno ćute. Da li je kuća slučajno žuta? Barikade su još na sred puta, i dovoljna je varnica da opet plane granica. Rešenje ovog problema, ruska se baza zove Godzilla. Gradi se negde blizu Raške, mnogo je veća od Bond stila, neka se usere od straha Vaške. Kaže mi, ne slutite koliko je Priština blizu Beograda, jer uskoro može da...